Pa ti probeljaj malo, aj. Kivalo bi da su. Hvala. E, aj, još. E, dobro. Tako je to. Gdje ćete vi? A šta ste ovako čini, a? Idete na kupan? E. Uzmijem da je nož. Idemo na Jadri. Pa ne sjećam se da ste ikad išla na kupanje. Ću krenut. Aj. A sad iđem. Jel to tebi smeta, jel mogu, a? Pa možeš, a znate li plivat ovo će vas dvoje? A Bože, slobodi, neću zna plivat. Dušo moja, ako ne znaš, ja sam Fetiva Šibenka. Samo zbog onog tvog čače nisam nikad išla na more. Nije moga psihički podni da ja nešto zna, a on ne zna.